Prihvaćen je predlog sindikata Solidarnost da se formira radna grupa koja će pratiti stanje i predlagati mere za opstanak noviteta. Na čelu radne grupe bit će znači, član veća za privredu Goran Sečujski. Ono što je bitno da vam naglasimo jeste da smo mi odustali od protesta ove nedelje, znači ispred pokrajinske vlade, pošto smatramo da će i oni dati kvalitetne članove koji treba da učestvuju u rešavanju problema. O svim preduzetim merama, znači radna grupa koja bude rešavala te probleme, moraće da izveštava gradonačelnika.